Mislio sam da neko da odbiru to. Nije. Au, tetka je sviznula. Katarina, Miro? Dobre si. A što se ne spremiš da idemo? Pa spremna si. Ali tako misliš? Tako. Milica reče. Jao, pa mama sluša. Milica, pala sam u depresiju. I ne osjećam razliku između majčinske ljubavi i ekstremne mržnje. Naoružana sam i jako sam. Lepo sam ti rekao da je sviznula. Sviznam ja tebe je! Što da radim s njom ovako? Ana, ti mi izgledaš odrasla, jel da? Pa izgledam. Pa što ti ne pođeš sa mnom na večer? Ja? Pa da. Dragoslava Jakovljević, mirno ću ti reći. Osjećam nezadrživ napad histerije koji kao klima obuzima moje tijelo. Drugim rečima, sužena mi je moć rasuđivanja. Trećim rečima, ako je takviš, ubić. Bože, Katarina. A ti, gde si ti takva Boža? Treba da izađeš s nekim, da se pobiješ pa da mi uništiš reputaciju, a? Jao, ma mama, nije nam uopšte više takva. Ona se samo... Ne, nije, tetka, ja sam ovo samo da probam, da vidim kako mi se dobro. Inače, njemu želim. Rači, pa ne, idem, ali kažem ne ideš, ostaviš, ideš mirno. Milica je mala devojčica, ona je nezrela, je potrebno ne. Jo, pa tako reci. Što ti kažem, viš da je naoružan? Ne je potrebna moć, ne meni. Meni je potrebna moć, vlast, upravljanje. Vidiš da je nezrela. Učinit ćeš to svojim i ostaćeš kod kuće. A šta ako sam i ja nezrela? Ti si nezrela, ja sam naoružana, opasna. I idemo, Dragoslave. Gospođo! Evo me! Vrtiste, opet ste prisluškivati. Ja? Može, sad čuvaj. Samo još da reći. Čuvat će Tanju Milicu, jer su nezrela. I to je zbog vaših poznatih pedagoških metoda. Jasno? Jasno, smrt fašizmu. Slobodno čavića vama. Dragoslave, idemo! Evo, nemojte previše da se unosite. Neću, samo da ne poziram. Prošli put sam svaka. Hvala što ste uticali u nju da se obuče ovako. Jel ono? Da. Jesi doterala? Pa ja vam kažem. Jelena, što se ne ugledaš na Katarinu? Si vidjela kako se spremljala, kako je moderna, a? Dobro, čekaj ćemo sad da se igramo. Čorave bake, mi ćemo da se zakrijemo, vi ćete da nas tražite.